Radio bi se zvao Radio Amnezija, pošto je to najpopularnija reč u kući, mislim da bi to da je to pravo ime za naš radio. Znači Radio Amnezija. Emisija je zamišljena gde bi dva radio voditelja, u ovom slučaju Bora i Bane, u stručnog konsultanta Milana novinara, kroz šalu i ironiju otkrivali istine o zadrugarima i stvari koje pričaju po ćoškovima, a ne smiju da iznesu za stolom. To bi sve naravno bilo propraćeno muzikom, Milan bi imao i blok reklama koje bi sam izmišljao vezano za ukućane, kao što izmišlja salon nameštaja Džehova i ostalo na taj način. Komentarisali bi aktuelne teme u kući koje se desile te nedelje. Povremeno bi i aktere tih događaja pozvali kao goste u emisiju, gde bi oni izneli svoj stav, a druga strana bi sve to slušala preko zvučnika na celom imanju i ne bi mogla odmah da se odbrani. Ali bi mogla dođe kao gost da demantuje to u sledećoj emisiji. Naprimjer, Kija bi mogla da priča o situaciji sa Slovom i to bi išlo na sve zvučnike, Slova bi to mogao da sluša, ali u tom momentu ne bi mogao da se brani, nego tek u sledećoj emisiji. Tako da mislim da bi to bilo zanimljivo. Kao što sami znate, materijala ima mnogo, jer se mnogo laže i ne govori se istina za stolom i ne govori se u oči ono što se misli. Sad, vi da odlučite da li ćete nam ubaciti moj laptop, miksetu i mikrofone naše, ili ćete da puštate te pesme kad vam mi kažemo, pa da mislimo da je bolje da se ubaci ta moja oprema na kojoj bi mi puštali muziku, jer bi se onda Bora i ja dogovorili tačno u kom trenutku ide koja pesma i ostalo ne bi vas opterećivali tim. Termin bi bio utorak i petak od 18 do 20 časova i radio bi mogli da slušaju svi zadrugari, jer bi išao naravno na sve zvučnike na celom imanju. Idealan studio bi bio u sudnici i to je to. Se više na... On napisao, nadamo se uspešnom odgovoru, hvala unapred, ali mislim da ćemo predati. Da. Aj, Bane, moram priznati da vam je ideja jako dobra. Hvala, drce, hvala. Idemo, tako, hvala, drce.